I sada su ljudi koji nas je oko 50 porodica, ne može da priđemo, da kažem, objekti su, imaju građevinsku dozvolu, moj objekat ima građevinsku dozvolu, ima struju. Idemo dalje, to je peticija, to je takođe, peticija, to je jeste, kopija. Da. Ništa od toga, onda sam rešila da se obratim gospođici Ana Brnabić, velika molba za pomoć, nemate, da, dobro, sve ste tu objasnili. Sve sam objasnila, dobro. Ovaj, i krupne slojeve. 21. a to je skoro. Pa da, ništa nismo dobili od toga. Da. Ništa nismo. Od tada do danas? Ni odgovor, ni da nam se neko vratio, ni ništa. Dobro, a ovo? To je, pošto smo mi za ono ometanje poseda, pošto ne možemo vraćati na to, onda smo uzeli advokata, evo treća godina, na sudu smo, da nam nadoknade štetu za to što ne može da priđemo objektima. I to se vuče 3 godine. I advokat kaže da nema, neka nam neko pokaže gde je taj put gde mi prolazimo. Jer je njihova predstavnica koridora navela kad smo imali ročište, da imamo put celo vreme do 2019. godine, a 2019. su nam dali put od rampe pa ovaj paralelni. Dobro, je li ovo bilo, ste bili na sudu? Na sudu za ometanje poseda, zbog toga bili smo 2-3 puta, još nije rešeno. I? A to je 3 godine. Ko je sudija? Sudija je, ne znam ko je sudija. Dobro, nije bitno. Nije bitno, žalna sudija. Da. Ali evo Ljilja. I znači još je u postupku. Još je u postupku i kaže, da nam pokaže neko, tek sada, prošle godine, 2019. Su izdali građevinsku dozvolu. Koji je to put koji mi možemo da prođemo? To je? To je predlog puta iznad Sarlaha. To je taj predlog i sada ovi vlasnici, ja ću te pogledati, koji su postavili parole na svojoj parceli, njima treba da se oduzme 14 kvadrata. Oni se ne slažu da im se oduzme 14 kvadrata. A to su ovi negodovali. Anastasijević, da. Pa su tužili državu i tako dalje. E sad se ja pitam. Pravna država. Da. Dobro. To je to. Znači, zašto lažemo o timate moju dedovinu? To je ovaj reagovao... Anastasijević. Da, vlasnik. Vlasnik. Dobre. 5 parcela je ekspropriisano, ta jedna nije 14 kvadrata samo od ove jedne. To je ostalo kao problem. E, ostalo kao problem. Pa sad je moguće, ja pitam sada, da država ne može da nađe načina, za, to su javni poslovi od javnog interesa, da jednog građanina, da od jednog građanina oduzme, da kažem, uz naknadu, naravno oni ne žele da oduzmu, bez naknadu. Dobro, postoji neko rešenje da pomere? Postoji rešenje. Postoji rešenje, evo ga. Ja sam i to slikala. Postoji rešenje. Evo, kad bi oni ovde, tu je put, ovako, ovde je put gde može suđe i dalje je ekspropriisano. Ovo da se produži za 20 metara, pa preko druge parcele da se napravi. Da, a gde je parcela ovoga što ne daje? Evo, to je ta. Da. Pa dobro, vi obilazite. Pa mi obilazimo, ali oni su hteli, projektant je hteo da ovde verovatno skrati, da ispravi ovu krivinu, pa da, da izađe ovde, ali ja kažem, da produže samo toj put prema spomeniku. Dobro, znači... Znači da produži 20 metara i odmah se uključuje preko jednog vinograda, uključuje se na taj put gde je ekspropriisano. Naši sagovornici su i u ovom trenutku Dušan Mijuk, pitaćemo ministarstvo, a i trebalo bi da se oglasi gradska uprava, odeljenje za urbanizam. Ja nemam dlake na jeziku. Recite. Mi smo se obraćali još u startu Draganu Stankoviću. Da. Dobili smo jako neprijatan odgovor. Zatim smo... Čudo, on hoće da se rađuje, ne znam šta je bilo. Tada nije hteo. To je sam početak bio, više mu se nismo obraćali. Zatim, kod Vidojka je jedna grupa išla. Vidojko, ja sam bila u hodniku. Vidojko, on je obećao, bili smo zajedno. Da, on je obećao 2000. godine, ali tada u startu je rekao da njih koridori ne interesuju. Evo, to izjavljam. Ja sam čula... Da, tako, njih koridori. To je to. Nismo naišli, još nešto da vam kažem, nismo naišli na apsolutno razumevanje kod lokalne samouprave. Kada smo imali sastanak sa Dušanom Mijukom i 3 projektanta su bila, jedan od projektanata je rekao da goru saradnju nisu imali nego sa opštinom Pirot. To su projektanti iz Beograda rekli. Dobro, ajde da vidimo kakvo je sad raspoloženje. Prošli su izbori, ajde. Možda su bili nervosni. Hvala vam lepo što nam ukazujete poverenje. Ja bih vas zamolila, ako možete nešto da učinite, jer mi smo očajni, ne znamo više gde da idemo, koga da molimo, vidite koliko dopisa smo pisali.
Sa Dušanom Mijukom sam i ovako veoma dobar i saradnik i prijatelj. Ja ću njega da zovem i naravno pitaću gradsku upravu i poslaćemo i slučajno poznajem gospođu Brnabić, tako da ćemo i njoj uputiti pismo. Hvala vam lepo, pa ćemo vidjeti. Još nešto samo da kažem. Da, recite. Sa Dušanom Mijukom sam se čula pre nedelju dana. Uh-huh. I on je rekao da je prosledio ovu našu predstavku zadnju od februara mjeseca 2000. godine tamo gde treba, on zna gde treba, da. I kaže niko uopšte nije reagovao. Svaka čast njemu, on je jedan divan čovjek. Da, dole okej, okay, da. Je okej, okay, ali kaže ja dalje ne mogu. Sad ja, gde on to prosledio, ne znam. Pitaće ja gde je prosledio tako. I gde je stalo. E tako, ja bih vas zamolila, ne u ime svih ljudi, nas 50, da vas zamolim, ako možemo nešto da uradimo. Sramota i za koridore i za državu Srbiju. Ljubinka, hvala vam puno još jednom. Nama je drago da pomažemo Piroćancima. Daj Bože, tu smo, mi smo cijela jedna velika porodica. Ja se nadam, da. Ja se nadam da će valjda posle 7 godina nešto, neko da se seti nas da postojimo. Ajde, neka da Bog. Daj Bože.